Dobro večer, dobrodošli u emisiju Zona sumraka. Posle neverovatnih impresija i senzacija iz prošle emisije koje je proizvelo delovanje gospodina Rubena Papijana, koji je masovno delovao na ljude, upućivao tu pozitivnu energiju i izvršio bukvalno tretman, jedan isceliteljski tretman. Evo nas ponovo u studiju radiotelevizije Bela Mi, što bi se rekao u istom sastavu. Svakako gospodin Ruben Papijan je doletao pravo iz Holandije, iz Rotterdama, samo zbog vas. Gospodin Ruben Papijan i moja draga gošća Natalija Nešović, bez koje sve ovo ne bi mogli da uradimo ni večeras, ni onih minulih emisija septembra meseca. Gospođa Natalija Nešović, inače bliski saradnik gospodina Rubena Papijana. Ja vam želim od srca dobro večer. Dobro večer. Gospodine Rubene, rezultati su tu. Ljudi zovu masovno. I šta sad? I šta sad? Da pričamo o ljubavi. Ne. Još im ja kažem, budućnost se otkazuje, naša ljubav caruje, tačka. Tačka, jeste. Plivajte sad, ajde, idemo, plivamo. Vesla i žabice malo, vesla. Nadam se da niste imali nikakvih negativnih efekata posle našeg demonstracionog tretmana. Izuzetno pozitivno. Ljudi su zvali u velikom broju i pitaju kad će biti ponovo. Što je, opet kažem, neizvodljivo u tom smislu, ali zašto da ne? Ko zna, možda će se nešto ismisliti, da? Da. Gospođa Nešović je večeras tu da nam kaže nešto više o tretmanima gospodina Rubena, o Zlatnoj stepenici i o ovim predivnim čajevima. Imamo tu i čaj za crnu magiju, ali ne samo za crnu magiju. Imajte ova 4 čaja i vi ste završili posao. U kom smislu ste završili posao? Što ste bolesni, čaj bolje deluje, ako sam dobro razumeo. Otprilike. Da li je to moguće, gospođa Natalija? To je moguće samo u slučaju ovog čaja Magos, ali ja bih vas sad zamolila kao neku uvertiru da zamolimo gospodina Rubena Papijana da nam objasni kako čajevi uopšte deluju. I uopšte sastav čajeva, ono dokle se može. Jer primećeno je da u čajevima, znači u toj recepturi, biljke koje su unutra stavljene, nisu stavljene po nekom logičnom redu na osnovu toga šta se od ranije znalo o svakoj biljci posebno. On je izbor biljaka koji stavlja u određeni čaj radio na neki svoj poseban, specijalan način, zato što one posebno opet i specijalno deluju, ne kao svi do sad viđeni čajevi. I lokalitet je Tara, je li tako, ovi naši prostori? Naši prostori, bilje je apsolutno naše, da, bilje je apsolutno naše sa naših prostora, ekološki čisto i obrađeno, da kažem, ekološki ispravno, a samo je taj odnos međusobni i vrsta biljaka nešto što je drugačije od svega do sad viđenog u toj biljnoj industriji. Gospodine Ruben. Probat ću da objasnim uopšte otkud Ruben i čajevi. Cela istorija sa čajevima počela od 1999. Tačno posle bombardovanja. Čim se završilo bombardovanje, onda sam ja doleteo odmah da vidim svoje prijatelje. Ja bi doletio i za vreme, samo moja supruga bila jako protiv toga. Znači ja bi bio tu. Bez obzira što nisam bio tu, maksimalno sam učestvovao i podržavao sve svoje prijatelje i tako dalje. Da ne idem. I čim se završilo, da ta nesreća stane. Da. Doleteo sam odmah i onda sam vidio sve svoje prijatelje i nove ljude sam upoznao koji su opet čekali moj dolazak da vide šta će sada posle bombardovanja, šta ćemo raditi da bismo maksimalno podržali barem neki deo naroda, ono što ja mogu, što ja znam. Sad, i u tom nizu novih ljudi, novih poznanstava je bio jedan bračni par. Bili su ljudi koji su se specijalizovali u čajevima i oni su imali svoj proizvod čajeva. Da? Lepo smo se družili neko vreme i onda su pitali, kažu Ruben, imamo taj čaj, mi proizvodimo, mi imamo takav proizvod, pa su doneli na poklon jedan taj čaj. I pitali se šta vi mislite o našem proizvodu, o ovom čaju uopšte. Kažem, pa sad, ja nisam uopšte stručan u čajima, ja ništa ne znam o tome. Ja sam jako volim da pijem čajeve, raznorazne čajeve, ne samo biljne, inače kvalitete, ali vezano za čajeve ne znam. Oni kažu, znate, ovaj naš čaj deluje na to i onda ljudi počeli lepo meni da prezentuju to. Ja kažem, super, dajte da vidim.
Ja otvorim kesicu, otvorim kesicu, pomirišem, kažem, hoćete lepo ili iskreno? I uvijek pitam tako, znači, ja kažem, ne, iskreno. Kažem, onda vaš čaj ne deluje tu. Poredni efekti deluje tu. To je tako. Znači, to što vi mislite da deluje, promašeno na određeni procenat, promašeno zbog toga. Sad, analiziram ono što umem. Mogu da izanaliziram situaciju. Ljudi su ostali frapirani. I normalno, ja sam samo pomirisao čaj. Ja znam sve efekte koje mogu da bude na organizmu. Mislim, organizam je moja struka. Kaže, ali kako? Kako vi to umete? Kako vi znate? Pa pomirisao sam sve ostalo, valjda kvalitet Rubena Papijana koji se razvio 25 godina u stanju da rekonstruiše, da i tako dalje. I ne treba meni da čekam neko vreme da bi forsirao neke procese kod sebe, da imam rezultat posle sekund vremena. To je kontrola samog sebe. Što ne biste vi napravili čajeve? Baš tako da je. To nisam ni mislio. Da, šta će mi čajevi kad završavam stvari za sekund? Da li vi znate čajeve, ipak ljudi to koriste, ne može svako doći kod vas. Tako da kažem, to je jako interesantno. Meni se strašno svidjela ideja. Plus, nešto što ponovo u Jugoslaviji, posle rata, plus onda je bio jako ovaj sindrom posleratni, znači, i oni su sugerisali, možda biste nešto napravili za poboljšanje nervnog stanja, psihičkog stanja ljudi, taman posle Jugoslavije. Tu ima i deci i odrasle osobe. Kažem, ajde da probamo, da ne planiramo ništa. Samo kažem, molim vas, vi se razumete u čajeve, ja se ne razumem, vi ćete pratiti mene. Zato što ako ja pratim vas, ne trebam ja vama, vi ćete sami. Vi pratite, ok. Šta smo uradili onda? Ja sam zamolio da nabave otprilike 100 raznoraznih biljaka koje su specifično iz ovog podneblja, da bude biološko čisto podneblje. I oni su rekli da najviše to dolaze sa tara. Kažem, odlično. Bio sam tamo više puta, znam kako je stanje energetsko, znam što znači tara. Ja na tari, ja imam glavobolju stalnu zbog te tare. To je toliko intenzivno. Kažem, odlično. Ponesite te sve biljke i oni su lepo napravili. I ja sam krenuo, banalno zvuči, upravo u mirisanje biljaka. Kao pas. Kao običan pas. Sad, otkud ja pa mirišem, pa još dobijem takve informacije. Sve je to izvežbano i istrenirano. Sigurno predispozicije trebali da budu, ali godinama istrenirano. I ovo. Do visokih frekvencija. To se uči sve ili se stiče rođenjem? Moraju da bude jel vi imate dar od Boga ili je nadograđen dar od Boga učenjem i radom na sebi? Ili kako ste uspjeli da dostignete to što ste dostigli? Sigurno Bog je posvetio meni posebnu pažnju. Na početku. Onda me bacio i rekao, sad da vidimo kako ćeš da plivaš. To plivanje, ti ne moraš da plivaš, ti moraš da naučiš da plivaš, da isplivaš, da budeš prvi, a to nema veze sa Bogom više. I onda Bog kaže, vidi kako mlad, simpatičan, vidi, on radi. I vi imate dar, i ja imam, i neko ima dar za matematiku, za ono. Ali nije svaki onaj koji postaje opet Lubačevski, što sam prošloj emisiji rekao. Hoću reći, dar ne znači kraj priče. Dar je mogućnost početka priče. Znači, put je otvoren, ali da bi došao ti moraš da ideš. A hodaš svojim nogicama. I to traje godinama. Ako ne izgubiš povjerenje, cilj, nadu i tako dalje. Dakle, čajevi. Sad. I ja sam počeo da Ja dobih odgovor koji mi interesuje, da čujemo čajeve za ove sjajne ljude. Nije lako i nije brzo biti Ruben Papijan, ako ste to pitali. To ima da se znoji. I onda počeo sam da mirišem. I bukvalno to je ovako izgledalo. Sedela, Marija se zvala ta prijateljica, sedela je tu, kažem, piši. Ti samo piši. Mozak, leva perisfera, Znači, krvotok tu, donji deo, kažem, brzo, samo brzo piši. Ja nemam vremena, ja odlepim u tom momentu. Drugi. I tako satima je trajalo. Mislim, kod Marije bolela glava, da ne pričam. Što moja se uključila. To ne radiš ovako, tek tako. Priprema i onda ideš. Faktički, za neko vreme ja sam imao reprodukciju, sliku, delovanja kako ja to osjećam. A što znači osjećam? Ja sprovedem signal kod sebe u mozak, to je frekvencija, ništa drugo. Da li ti piješ ili ti
ti si sposoban preko ovoga, sve isto. Pas, na primjer, jako jednostavno mali signal može da sprovede tu i on ga traga. Sprovedem tu, prosledim tu, dajem signal da se implementira celom organizmu i vidim gde se pojačavaju vibracije. Kao rezonansa. Upravo ti delovi i reaguju na te vibracije, te frekvencije koje posjeduje ta biljka. Vrlo fizički, obično fizika. Ali imajući takvu sposobnost, ja tačno znam gde će ta vibracija, ta biljka da deluje. I onda sam imao jedan spisak ovoliki sa 100 biljaka, šta i kako. Skažem, a sada ćemo praviti umetnički rad. Sad ja imam boje, zamislite kao farbe, kao boje. Bela, žuta, plava i takve komponente. A sad ćemo napraviti sliku. Šta nas zanima? Nas zanima da čovjek posle tog, imajući postratni sindrom, da može da spava, da može za to. Evo, vi imate ispred sebe efekti koji se postižu tim čajem. Ali proces je bio obrnuti. Nisu bili prvo čaji napravljeni da bismo dobili takve i takve efekte, nego prvo su bili postavljeni kao cilj. Ja hoću da dobijem ovakve efekte. Da bi dobio ovakve efekte, sad ću da slikam čaj. I onda krenulo, komad po komad. Ovdje dozu uzmi 2, ovdje 1, ovdje smanji. To ide slojno, znate, osnovni sloj. Kao kuća, fundament treba da postavim. Osnovne vibracije koje mi trebaju da se pokrenu, da bi druge biljke u manjim količinama cvetale. I tako se napravio 4 sloja. Čak i kad se prave čajevi, prvo dođe ovaj sloj, onda ovaj, onda ovaj. Na kraju se napravila jedna kombinacija. To je trajalo satima i satima. Satima zato što ja brzo radim, neće bi trajalo mnogo duže. Sada, faza ispitivanja. Prvo, ne ispitivanja, nego faza. Mi imamo efekat tog čaja, ali kad je on u stanju biljaka, praha, ali mi treba da ga konzumiramo kao vodu. Hoće li se promeniti efekat delovanja, frekvencije, kad to pređe u vodu, plus prođe temperaturu prokuvavanja. Taj test, plus koliko dugo treba da se kuva, da bukvalno ta slika, taj buket ovako kompletno da se otvori po jačini. To je još jedna procedura i posle toga kad je sve to bilo gotovo, imao sam razne varijante, sam rekao ovo to, isprobavam prvo na sebi. To je uvek tako. Sve šta novo ja imam, ja isprobavam prvo na sebi da bi momentalno detektovao kako to deluje. Onda sam isprobao na sebi i kažem, sada ovo deluje upravo onako kao što je napisano tu. Marija kaže, da, ali to nema veze sa logikom. Po svim knjigama ova biljka sa ovim ne može da ide. Kaže, Marija, ona ni ne ide sama. Ali tu postoje treće. Znači ovako, tu imaš, na primjer, žutu boju, tu imaš zelenu boju. Da? Žutu i zelenu. Pomešaš ti dobiješ plavu boju. I obrnuto. Znači kombinatorika stvara nešto. A na to dodaješ crvenu da bi na kraju ti dobio lubom neku bordo boju. I tako su se pojavili čajevi. Onda posle toga, posle isprobavanja na mene, počeli da probaju i Marija i drugi i to onda se pisalo. Da li su kod svih efekti upravo takvi? Ili možda neko ima zbog specifike svoje suštine, svoje konstitucije, senzacije koje nisu planirane. Do sada nije bilo. Prošlo već godine su prošle.